sa pismom? Ne znam, jesu nekako zaboravili, to je to, napisao sam. Imenovao si vođu, to da. Dobro, evo, ja ću to uzeti sada. Hvala ti. Evo, izvoliš brošice. Hvala. Fran, jel bi nešto promenio? Dobro, što sada gledam, super si bio i super si nastupe imao uvek na drugovizijem. Ništa ne bi promenio, zadovoljno sa svojim učešćem ove sezone. Mogu sam malo više komentarisat. Dobro, falilo nam je malo to. Pa je, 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 znam da je. Ali kao da si merio svaku reč koju ćeš reći. Pa jesam, iskreno, puno, stvarno. Da sad ne kažem da te neko možda napolju ne bi pogrešno protumačio. Da, da, da jesam, puno sam i merio reči koje ću govoriti kad ću komentarisat. Nisam ni puno komentarisao, ali da imam neko lijepo mišljenje, od 90% ljudi nemam iskreno. Ali eto, tako. Ko ti najviše razočarao? Pa nije me niko mogao razočarati, sad nije da sam previše sad nešto, ja bio dobar s tim ljudima. Ko ti negdje možda ono najnegativniji? Pa najnegativniji su mi definitivno, pa ne znam, Tara, Dalila, njih dvije onako definitivno. Kako je Šaa sad od kako je? Joj, ne znam, čuo sam sad kad sam bio u izolaciji da je već plakao. Kaže, rekao je ovoj novoj, kako se zove, Monika, kaže, šta si došla, već sam 3 dana dobar starom. Stvarno? Da. Ne znam, eto, on isto... Ne znam što bi uopće rekao. Pa voli, ali to je već u ludost prešlo. Apsolutno, tu se slažemo. Tako da, ne znam šta će se gledat ću, pratit ću izvana, ne znam šta će se sve izdešavati, ali da je lijepo krenulo, baš i nije. Baš i nije. Baš i nije, da. Fran, mogu ti reći, čekaj da pogledam prvo pismo. Da, bit će sjajno. Pa bit će super. Sigurna sam i jedva čekam da vidim kako će se drugari da reaguju na izbor novog vođa i koga li će taj novi vođa postaviti za potrčke, jedva čekam. Znaš šta, ja želim da ti kažem, da ti želim stvarno svetsku slavu, s obzirom da smo još u prošloj sezoni pričali i svi su komentarisali o tome da ti apsolutno imaš tu pojavu i na sceni si se pojavio sjajno, šta god da budeš radio, čime se god budeš bavio. Drago mi je da si negdje otkriće zadruge. Bio je ovo Fran Pujas, ja te neću više zadržavati, znam da jedno čekam da vidiš iz studija. Reći ću, evo, ode čovjek, ajde, idi, slobodno, tamo to ti ja kažem. Evo, dole, čekajte cveta, ja ću reći tamo gledalcima. Evo, Sersu, ostadok ja sama.